Ovo koncepta fantastičan, od samog početka nekako je krenulo kako treba. Obično ljudi na početku malo trzavica, dao sam repertoar dobro poslagao, nisam baš siguran šta je bilo, ali je jako dobra energija. Ali u principu to je skoro jako dobro i mislim da smo uradili super posao za ovaj prvi koncert. Plus, dva sata fantastičnog programa, ljudi su nas prihvatili baš kako treba i očekujem u drugom koncertu još bolju atmosferu. Već sad sam vidio nešto tamo na internetu, malo sam počučko da su ljudi poprilično zadovoljni, što je jako drago. Što mi jako drago spomenula da smo već tri godine, ne baš tri godine, dve i po, napredujemo. Dobar, to će se strane, ali tretiramo kao uvijek. Dve i po godine, ne baš sad, tako kažem, tako lagodno rada, bilo je dosta trzavica, uspona i padova, ali u principu ovakve stvari nas održavaju u životu i tjeraju nas da radimo dalje. Tako da, zakazujemo dalje koncerte, zakazujemo dalje, ako Bog da, možda neke turnejice, vidjet ćemo. Naredni koncert nam je u Sarajevu, u Skenderiji, 14. aprila,